moj, aj ti bud kombajner, ide sezona, tu ćeš se namlat para. Paki, kad vidim u šta sme uvalio, sve što budem ja namlatio, bit ćeš ti. Kupim ja, baki, neki kombajn, ma nije stari na 40-50 godina. Prvi vlasnik bio Isus. Ja kad sam to dovezao kući i kad sam vidio šta sam uzeo, meni je odmah došlo da se objesim. Ali nisam imao štrika, žena podvezala paradajz. Ljud moj, na kombajnu se sve živo okreće osim farova. Gdje god pogledaš, stoji remen. Hvala Bogu, sve jedan škripi. Ja stojim na kraj kombajna i gledam, reko je li ovo nastupa orkestar Borke Radivojevića. Baju moj, vršidba je 30 marak pod ulom. Gorivo je 3,5 marke. A kad je gorivo bilo marka i 80, vršidba je bila 25. Ja sad ne znam je li je bio lud zbunjenog, ali očigledno je da sam ja uvijek nagužen. Kad mu kažem, pošto ženjem, kaže, joj, poskupli ste. Ako čeka da ja nazovem čovjeka da vidim je li poskuplo, kaže on, šta, reko, nagrobni spomenik, pička ti materna. Kroz šofer šajbu kombaja, toliko derije sunce. Ja kraj sebe okačim pile. Dok ja završim sa pola njive, ono se ispede, imam šta doručkovat. Stavio sam ja kao neke folije. Druže, ko da Velja nevolja vozi kombaj.